the middle, short. Left, right, left, right. That's your nation. Ćao Zlatiću. Ćao to. Jesmo živi? Jesmo, živi smo i ima nekih dobrih vesti. Pasi. Hoćeš da kreneš. To smo i zaključili, kada se dovoljno dugo nešto radi, na kraju će doći neke dobre vesti. Jeste. I kontinuiranost u radu jeste jedan od načina da se u nečemu uspe. Tako da, ali ovo nije sad dobra vest samo vezana za nas, nego da pače. Počeo bi sa dobro vest vezanu za našeg prijatelja Edžavita Piroglu. Tako. Mi smo više puta na, u našoj emisiji, na početkom različitih epizoda, pričali o situaciji u kojoj se on nalazi, o zatvaranju, protivpravnom držanju zatvorenog čoveka koji je više od 3 godine proveo po logorima za migrante, zatvorima u Srbiji, sve vreme pod strahom da će Republika Srbija da ga isporuči Turskoj. On je pre nekoliko dana pušten na slobodu. On je sada u Beogradu i vrlo uskoro će otići van Srbije u neko od zemalja gde će dobiti azil. I to je, ljudi su me pitali kao pa kako tebi to sve deluje i tako dalje, uzimajući u obzir koliko smo, i ti to znaš, od organizovanja protesta, pritisaka, različitih vrsta aktivnosti u njegovu korist, koordiniranja advokata i svega ostalog, sa svim tim, ja stvarno mogu kažem da sam vrlo ponosan što živim u jednom društvu koje je uspelo da se odupre jednom zločinačkom režimu koji, kako bih rekao, je uspeo da zemlje koje slove kao prestornice demokratije i ljudskih prava poput Švedske ili drugih zapadnoevropskih država natera da isporuče Kurde i da ih pošalju u sigurnu smrt, jer znamo kako izgledaju turski zatvori i tako dalje. Govorimo o turskom, govorimo o turskom, naravno, o Turskoj koja sve vreme je u poteri za Edževitom i u tom kontekstu stvarno sam jako zadovoljan što smo mi kao društvo ipak na jednom civilizacijskom nivou koji kaže, hej, ne može da se čovek koga se traži bez ikakvih dokaza, bez ikakvih materijalnih dokaza koji bi pokazali da je on zapravo to što se tvrdi, lažne stvari. Da je on sa očiglednom namerom da ga ubiju. Sa očiglednom namerom da se ubiju. Da. On je član organizacije DKP BOG, to je Revolucionarna komunistička partija u Turskoj i Kurdistanu, kojoj su Turci ubili 7 od 8 članova centralnog komiteta. On je 8. Da. Preživeli član centralnog komiteta i on u tom smislu to i objašnjava tu vrstu fiksacije turske države. Erdogan je više puta u parlamentu prozivao njegovog brata, jer Recep'ov brat je opozicioni poslanik u turskom parlamentu, doduše ne iz neke revolucionarne organizacije, već iz HDP-a, ove socijaldemokratske kurdske organizacije. Erdogan ga je više puta prozivao, govorio, tvoj brat je terorista, zlikovac i tako dalje. Ministar spoljnih poslova Turske je rekao da Srbija i Turska imaju samo jednu otvorenu tačku koja nije rešena, a to je pitanje Edževita. U tom kontekstu činjenica da smo mi uspeli da, odnosno da je naše društvo uspelo da se odupre tome i da se spreči njegovo proterivanje i izručenje je velika stvar. Ja se nadam da ćemo mi u narednoj sezoni jednu od epizoda moći da posvetimo, da napravimo jedan specijal gde ćemo do detalja i do tančina obrazložiti kako je to sve izgledalo, da bi ljudi imali neko znanje koje smo mi sada stekli. Jeste, o mehanizmu. O mehanizmu, jako je važno da se to jer to je mehanizam podeli, koji treba držiti u rukama, držati u glavi, jer tu postoje mnoštvo začkoljica na koje ljudi ne razmišljaju, koje su se tek po prvi put nama pojavile u situaciji kada smo se našli
pred sudovima, pred državnim organima i tako dalje, i hoćemo to znanje da podelimo kako bi ljudi za neke nesrećne buduće situacije, a kako se bliži ovaj svetski rat, meni se čini da će Srbija biti jedna od oazi mira u Evropi, i onda će nam tu dolaziti raznorazni ljudi, tu će postojati verovatno raznorazni pritisci da ljudi budu isporučeni, tako da je bitno da nekako imamo to znanje, i kažem, nadam se da ćemo u sledećoj sezoni uspeti da jednu epizodu posvetimo samo tome. I za kraj bih zamolio naše prijatelje iz montaže da sad kad ja završim puste kratku poruku. Edževit je zamolio da želeo je da pozdravi gledaoce naše emisije, pa ćemo pustiti kratku poruku od Edževita Piroglu. Ben Edževit Piroglu. Gözetleme Kurodisi programını izleyenlerine selamlarımı iletiyorum. Özgürlüğüme kavuşmamda emeği geçen, dayanışma içinde bulunan herkese teşekkürlerimi iletiyorum. Tekrardan teşekkürler. To je bio Edževit Piroglu i to je jedna jako dobra vest. Kako bih rekao, Zlatiću, dugo pratimo ceo slučaj i vi i mi smo bili na neki način angažovani u protestima i tako dalje, i stvarno nekako, pored svog umora koji osjećam oko cele te stvari i tako dalje, mogu reći da sam stvarno srećen u ovom trenutku. To nije jedina dobra vest koja se da, desila. Desila se jako dobra vest i na globalnom nivou, da je nekako istovremeno i Assange pušten na slobodu, odnosno pušten da se vrati u Australiju. To nije u potpunosti onakva sloboda kakvu on svakako zaslužuje. Vidjet ćemo tek šta ta sloboda tačno znači. Znači, ajde prosto da pustimo da se čovjek odmori, da se sredi, verovatno ćemo sa vremena da se prosto verujem da ni oni ne žele da forsiraju, ali to je sigurno neki vrlo ograničen vid slobode na koji je on, ajde da kažemo, pušten, odnosno pušten da ode za Australiju. Ja sam vrlo detaljno pratio taj njegov slučaj i od ranije, i tu zapravo si lepo si rekao, to jeste jedna lepa vest na globalnom nivou, ali je to lepa vest za Assangea, da, privatno. Jer, za njegovu porodicu, za njegove prijatelje, za sve nas koji na neki način smo pratili njegove probleme i želili da on preživi, ajde da kažemo, da. Ali se ja bojim, ja sam imao uvid u deal koji je sklopljen, koji možemo, postavit ćemo link u opis epizode, da ljudi mogu na engleskom jeziku da pogledaju kakav je deal sklopljen. On je slomljen u zatvoru. I mi smo to na neki način već pričali ranije, gledajući ga na onim svedočenjima gde se pojavljivao polumrtav i tako dalje. On je slomljen u zatvoru, to je bilo jasno tada fizički, a sada je to jasno i na pravnom nivou, jer da se mi razumemo, on je pre svega dozvolio da bude isporučen Americi. On nije bio isporučen Americi onako kako su oni hteli, da ga odvuku neki zatvor pa da ga maltretiraju i tako dalje. Ali njegov deal je bio da on dođe na teritoriju Amerike, da tamo primi presudu i da onda ide u Australiju. Drugim rečima, znači, to je prva stvar gde je on dozvolio... Zašto je to bitno? Bitno je to zato što... Assange nikad nije bio revolucionar, nije bio neko ko će sada, nije bio neko kao poput Edževita, ili neko ko može da, ne znam, provede godine u zatvorima. On je tih 5 do 10 godina koje je bio zatvoren prvo u ambasadi pa onda u zatvoru, to je njega slomilo. Mi znamo iz istorije od Bakunjina do Gramšija, do različitih ono revolucionara iz jugoslovenske istorije i tako dalje, koji su bili po 10-20 godina, pa ih to ne slomi, nego nastave da se bore. A Assange je jednostavno došao iz jednog drugog miljeja, on je čovjek nežna dušica, računarđija, IT-evac i tako dalje, i njega je ova stvar slomila. Pravno gledalo, oni bi ga jako teško isporučili. Ali ono što bi mogli da rade je da ga još 10 godina drže. Jeste. I to je recimo jako zanimljivo kada se poredi vezano za slučaj sa Edževitom Pirogluom. Nemački poslanik Andrij Hunko, koji se dosta angažovao oko Edževitovog slučaja i koji istovremeno je veoma angažovan bio oko slučaja Assangeovog, on je poslanik u Nemačkom parlamentu, ali istovremeno i poslanik u Nemačkom parlamentu, ali istovremeno i u Savetu Evrope. On je... Britancima
više puta ponavljao, ugledajte se na Srbiju. U Srbiji postoji ograničenje da ti možeš da budeš samo godinu dana u ekstradicionom zatvoru. U Velikoj Britaniji ne postoji ograničenje. Ne postoji ograničenje, da. Što znači da bi oni Assangea, da ne bi, sad zavisi, to je sad sve spekulacija, ne znamo šta je, ali u situaciji ukoliko bi želeli da poštuju svoj zakon i da održe taj imidž da kao poštuju sopstvene zakone, oni bi na kraju morali da ga puste, odnosno da ga ne isporuče Americi, zato je oni otišu u Veliku Britaniju zbog te tradicije zakonodavne, ekstradicionih zakona i tako dalje, ali bi sa druge strane mogli da ga drže još 10 godina. A to on ne bi mogao fizički da izdrži. I to je razlog zašto je on slomljen, on je pristao na to, znači prvo da pristoje da bude isporučen Americi, drugo, ono što je zapravo mnogo strašnije i što je mnogo veći problem je što je on prihvatio odgovornost po zakonu o špionaži. I on je osuđen samo po jednoj tački, sve ostale tačke su odbačene, odnosno nije bio tretiran po njima, ali po toj jednoj tački on prihvatio da je kriv za špionažu. Svojim novinarskim delovanjem. On je naravno izgovorio prilikom suđenja na ovim ostrvima američkim, rekao je, ali da znate, taj vaš zakon je u kontradikciji sa prvim amandmanom, slobodom štampe, govora i tako dalje, ali to što ti kažeš, to mačku o rep. Zapravo ne. Zapravo ne, zato što razlog zbog čega je bitno da je to izgovoreno i zašto jeste uopšte izgovoreno, jeste što taj presuda protiv njega, ono, koje proizilazi iz tog priznanja, neće moći da se koristi kao presedan makar za američke državljane. To jeste neka vrsta zaštite, znači da makar, zato što na Assangea se američki ustav ne odnosi, jer on nije američki državljani. Tako da u njegovom slučaju je potpuno irelevantno ovaj amandman, onaj amandman, on prosto ta prava nema i to je ono što je bilo apsurdno sve vreme zapravo u njegovoj situaciji. Ali time što je rekao i što je to postalo deo njegovog predmeta, što je to izgovoreno, štiti od narednih postupaka makar novinare koji jesu američki državljani i koje, tako da tu jeste napravio jednu... Ja nisam siguran da pravno delovanje dolazi od izjave okrivljenog. Pravno delovanje dolazi od zvaničnog dokumenta sudskog, a ne od toga šta kaže okrivljeni u svom postupku. Ne, ne, to sve jedno ne može. Ja kažem da je važno što je to rekao u smislu što je naglasio. U javnosti je to... Što je to naglasio i što je to ima određenu snagu što je to deo sudskih spisa. Jasno. I što je to izgovoreno. Jasno, ne, ja mislim da pre svega ima tu javni taj element. Dakle, jednostavno, javnost je postala svesna toga da je to u kontradikciji i tako dalje, njihove međusobnoj, ali... Znam što hoćeš da kažeš, to bitno je što piše u izreci presude, naravno, ali ovo je takođe deo sudskih spisa i negde skreće pažnju da u sledećim situacijama, makar su od postupaka u kojima sad ovaj njegov presedan može da se koristi, neće moći da se koristi za novinare koji jesu američki državljani, odnosno koji je štiti američki ustav koji Assangea ne štiti jer nije Amerikanac. Jasno. Takođe, on se odrekao prava na Freedom of Information Act, pristupu dokumentima vezani za svoj slučaj, što ne sprečava druge da to rade, odnosno to je, kako se to zove na našem jeziku, pristup dokumentima od javnog značaja, dakle u Americi postoji ta mogućnost, to njega sprečava da on to radi, ali ljudi poput Stefanije Maurici, koja se već decenijama bavi ovim slučajem i vodi postupke baš da bi dobila sva ta dokumenta, nije sprečena i ona i drugi ljudi koji žele da se bave tom temom će moći to da rade. I poslednja tačka je da se obavezao na to da će obrisati dokumenta koja su do sada nisu objavljena. E sad, tu je jako bitno naglasiti stvari. U prvom trenutku je počelo, odmah nakon njegovog puštanja, da se širi priča kako su obrisana neka od DNC dokumenata sa web sajta Wikileaksa i da je to deo dila. To nije tačno. Nije tačno, da. Dakle, Wikileaks sajt, pošto je cela aktivnost bila više manje centralizowana, on je bio jedan od nosećih ljudi za web sajt. Kada je zatvoren, kad više nije imao pristup internetu, sajt nije održavan i ta dokumenta koja su nestala sa sajta, a koja su inače dostupna na torrentima, možete da ih skinete, postoje torrenti sa svim dokumentima koji su zvanično objavljeni na Wikileaksu, ta dokumenta su dostupna, samo je tehnički sajt
sad će se ponovo srediti pa će biti dostupni i preko sajta, on se obavezao da obriše dokumenta koja nisu objavljena. Tu je također važno naglasiti da je pitanje koja je mogućnost da on to uradi, zato što većinu, ako ne i sva dokumenta koja nisu objavljena, su raširena širom interneta kod, kako bih rekao, hakerskih i piratskih i ostalih mreža ljudi koji se bave tim temama sa ključem. Dakle, ta dokumenta su dostupna sa tim da svi mi koji smo ih preuzeli pre x godina kad su poslata okolo, nemamo ključ za njihovo otvaranje. Ključ se nalazi kod Assange i tu je sad pitanje, znači to nije više stvar toga da li će on obriši ili neće, nego je pitanje da li će se objaviti taj ključ. Taj ključ je inače korišćen kao jedna od poslednjih nivoa zaštite od ekstradicije. Smatralo se i dogovor je generalno bio da u slučaju da se opredele za protivpravnu ekstradiciju Assangea, da se pusti ključ i da onda još veća količina dokumenata koja postoji i koja su još onako masnija, što se kaže, već od onoga što je već sada pušteno, budu puštena svuda okolo. Tako da, odlična vez za Assangea. Odlična vez, dakle, ja ne bi bio preoštar ni u tom smislu. Mislim da i mi i svetska javnost je mnogo više dobila nego izgubila tom nagodbom to što je on izašao živ i što je sada na slobodi i što se vratio svojoj porodici, zahvaljujući organizovanju i zahvaljujući pritisku koji je stvaran. To je dobra vest i za sve one koji razmišljaju da li će ili neće da se osmele na takvu neku situaciju. Prosto da na kraju nije izgubio glavu i da nije trunuo to što kažeš još 10 godina u nekom zatvoru i da je prosto njegova lična žrtva manja nego što je mogla da bude. To je takođe dobar znak i za sve one ljude koji bi se osmelili na takav poduhvat. To je da će imati podršku i da postoji, da naravno rizici su ogromni kad se suprotstavi. I čak i sa tim njegovim problemima koje imao, to je već prilično zastrašujuće. Jeste, da. Već i to, čak i činjenica da je on izašao, naravno što ti kažeš je ohrabrujuće, ali čovjek treba skupiti hrabrosti i da bude 10 godina proganjan, maltretiran, da se laži o tebi na svim medijima. Sećaš se svih onih priča od silovanja do toga da razmazivo izmet po zidovima ambasade u kojoj je bio zatvoren, znači sve moguće načine. Progon od strane etabliranih takozvanih novinara, odnosno propagandista, kako on zapravo nije novinar, nije uopšte novinar, nego on je sad tamo nekakav haker, a mi je ozbiljni novinar i mi radimo neke ozbiljne stvari, a on je nekakav hajduk, da. Jeste. Tako da, ja nisam toliko optimističan oko te presude, ne mislim da je toliko dobra za... Ne da je toliko dobra, ne misliš ni ti da je dobra, ali meni se čini da preteže. Ja nastupam sa borbene revolucionarne pozicije, ja sam vrlo kritičan prema Assangeu što je potpisao to, mislim da je trebao da ostane tamo, da sedi još 10 godina i da svojim primjerom dokazuje šta je ovaj slučaj, ali kako bih rekao, to nije sad stvar, kao što rekao, nije on sad Bakunin ili Gramsci ili ne znam već neko od revolucionara, on je čovjek novinar koji nema ideološko opredeljenje na taj način definisano, pa da može to da mu se nešto preterano uzima za zlo. Svima nam je drago na ličnom nivou, naravno, da je živ i zdrav i nadamo se da će... I što je pobeda jednog društvenog pokreta i jednog ogromnog pritiska koji je sad je tu izgrađena neka i neka infrastruktura i neka javna artikulacija, da će svaki put biti sve teže, pa čak biti sve teže i upotrebiti taj presedan za koji misle da su ga dobili, zato što imaju neko parče papira u kojem je on nešto priznao, ali sa pažnjom javnosti koja je međuvremenu podignuta i sa razumevanjem koje postoje oko takvih situacija, to prosto da, ajde da vidimo kada će im sledeći put pasti na pamet da to što može da izgleda kao nekakva delimična pobeda
imperije da se zapravo upotrebi u ovakoj javnosti koja je proizvedena oko kampanje za njegovo oslobađanje. I tu si potpuno u pravu, to znanje kao u ovome što smo pričali u slučaju sa Edževitom, je na enti nivo podignut na globalnom nivou, kako bih rekao, ja to kažem, jedan od poslanika koji je užasno bio bitan vezano za Edževita je istovremeno bio jako angažovan i oko Assangea i tu to znanje je i mreže koje su stvorene između advokata, boraca za ljudska prava, levičara različitih profila i tako dalje, su mnogo bitne za budućnost. Tako da vidjet ćemo šta ćemo i kako ćemo, samo da rata ne bude, jer to je ono što mi se čini da nam vladajuće klase spremaju. Jedan novi svjetski rat, kapitalizam je u krizi, kada je kapitalizam u krizi njima je izlaz rat, i to smo vidjeli kroz istoriju uvek, i čini mi se da ono što možemo da pratimo, na primjer, ti pozivi na uvođenje obaveznog vojnog roka. To se kod nas provremeno više kolokvijalno onako ubaci kao neka predizborna pošalica od strane Vučića i ekipe, ali evo, nedavno je, ako se ne varam, u Hrvatskoj rečeno da će od sledeće godine svi mladi ljudi biti obavezani, to nekom onako obavezani plus podmićeni, recimo tromesečna obuka, da ideš, dobiješ neku platu koja je neka medijana hrvatska, tipa 900 evra ili tako nešto, a možeš i da izabereš da ne služeš vojni rok, odnosno da radiš kao ono što se kod nas zvalo civilni vojni rok, da kopiješ ovo, ali da to dobiješ... Služenje bez oružja. Služenje bez oružja, to podrazumeva mnogo manju tu platu i mnogo duži period, odnosno duplo duži 6 mjeseci. Duplo duži period, što je bilo i u JNA, takođe, znači i na i kasnije u vojsci Jugoslavije ovoj Miloševićevoj, mislim za vreme Miloševićevog perioda, treće Jugoslavije, da je pod oružjem smo služili godinu dana, bez oružja 2 godine. Isto ali je bilo ne u JNA, to nije isto bilo duplo. To nije bilo JNA, to je bilo samo u vojsci Jugoslavije kasnije. Stvarno, nije bilo JNA. Ja mislim da je to, ja sam se kao mladi liberal krajem 90-ih, recimo 97. 98. angažovao sa ženama u crnom i skupljao potpise za uvođenje tog zakona, za uvođenje civilnog roka, i onda je to uvedeno tad pri kraju. Znači, JNA svakako nisu to dozvoljavali i JNA su nesrećni... Ne, duplo služenje bez oružja je postojalo definitivno od 94. kad sam ja služio. Postojala je opcija da se služi, ne znam, mogu si da budeš... U uniformi si, u kasarni si, budeš kjerovođa... Zato i kažem, to nije civilno služenje, to je bukvalno služenje bez oružja. Jasno. Znači, sve, zajedno si sa vojnicima, samo radiš poslove koji... ne znam, radiš ili u trpezariji, na primjer to kjerovođa ili ne znam šta, mi smo imali kjerovođu, bukvalno kazali. To je za Nazarene, odnosno ove subotare napravljeno, za ljude koji iz religijskih... Na primjer, bez obzira iz bilo kojih razloga i nije mogao niko da ti ospori, ali kazna ti je bila da služiš 2 godine, zahvaljujući svih ostalih, za razliku od svih ostalih koji služe samo godinu dana. Ovo kažem zato što mislim da, ako ja dobro razumem šta se sprema u Hrvatskoj, to što će biti 6 mjeseci, što će biti duplo duže, to je ono što smo imali kao služenje bez oružja. To nije civilno služenje, to je tamo si, isto si tamo samo bez oružja, nego radiš neke poslove koji ne podrazumevaju nošenje oružja. I da se razumemo, Hrvatska je tu vrlo ozbiljno krenula, kao i obično što se radi u ovoj poznoj fazi kapitalizma. Sve države u Evropi su krenule da pričaju o ponovnom uvođenju vojnog roka, Nemačka, na primjer, je krenula sa tim, ali tamo ipak će da ograničavaju u samim centrima, kapitalističkim centrima, tamo je od sledeće godine će svi dobiti poziv, mladi, od 18 godina, pa će onda oni odgovoriti na to, pa će od toga, recimo, određeni procenat, tipa 40.000, biti poslat na obuku, znači ne svi. Ali što se ide dalje od centra, to je topovsko meso jeftinije i onda u Hrvatskoj će svi da idu. Dakle, i tako će biti sigurno u celoj drugoj Evropi ili i trećoj Evropi, onome što se zove PIGS, Portugalija, Italija, Grčka i Španija. Dakle, te zemlje koje nisu centar, tamo će ljude prvo, ali kažem, prvo će ići treća Evropa. Znači, oni što su ušli, Bugarska, Rumunija, Hrvatska, njih će prvo da šalju u smrt.
I u tom kontekstu priprema tih za rat, kako bih rekao, je u Beogradu organizovana prva balkanska antiratna konferencija. Tri dana je to trajalo, od 5. do 7. jula, gde su se antimilitaristi, revolucionari, levičari svih boja sa Balkana okupili u Beogradu da naprave neke prve osnove, neke mreže na Balkanu koja bi se suprotstavila ratu koji dolazi. I tu je, postoje i neki izveštaj sa te konferencije, možemo čak i da ih linkujemo ljudima da vide kako je to sve izgledalo. Onako, trebalo bi svako. Bilo je, obojica smo učestvovali tamo i mislim da je to onako ohrabrujuće da vidimo i drugarice i drugove sa celog Balkana. Tu je bilo i drugova sa Kavkaza, koji su podelili sličnosti određene situacije. Tamo iz Gruzije su došli ljudi i ove pripreme nove za i rat i obojene revolucije tamo koje se dešavaju i tako dalje. Sve su vrlo zanimljive zbog sličnosti sa onim što smo mi proživljavali ovde. Ono što mislim da je jako bitno kao zaključak cele te konferencije, a to je sledeća stvar. Ta konferencija je rekla, mi smo protiv svih imperializama, nema tu nikakvog spora, ali mi na Balkanu živimo pod NATO-om. Tako je. I u tom kontekstu je dužnost svakog antimilitariste da se bori protiv svojih na vlasti. A kod nas na vlasti, prvo, na Balkanu su sve države ili u NATO-u, ili su u NATO kolonije poput Kosova i Bosne, ili su formalno nisu u NATO-u, a zapravo su privesci NATO-a poput Srbije. Dakle, mi smo pod NATO kontrolom kao čitav region i zato mi je bilo jako drago da vidim da su svi ljudi na Balkanu ili ljudi koji su prisustvovali konferenciji bili spremni da jednostavno zaključimo, da kažemo je, hej, mi se nalazimo tu, naš prioritet naše borbe mora biti protiv NATO-a. I to je onako jedna lepa, još jedna od dobrih vesti onoga što se dešavalo. I sad... Jako dobro, mislim da je širina razgovora je jako važna, to je da meni je bilo ohrabrujuće, kao što mi inače ohrabrujuće i ono što radi Komitet protiv rata u Srbiji, a to je da... ima jednu širinu razumevanja situacije šta nam sve rat radi. Da naravno, najstrašnije je kad se rat dešava ono neposredno kad ljudi ginu, kad lete ruke, noge na sve strane, to je naravno najstrašnije, ali ni nekakav prividni mir u toj situaciji isto tako treba da razumemo koliko nas to košta. Mislim da je jako važno što komitet insistira na tome što je jedan od zahteva komiteta koji je osnovan kao antiratna i antiimperialistička organizacija, na primer, da budžet ide na škole i na bolnice, a ne na oružje, i na primer da se zamrznu cene, znači zamrzavanje cena, zato što vrlo je važno da razumemo da, na primjer, to razlog zašto plaćamo ovako skupu hranu u Srbiji, mislim, za to ima najmanje dva razloga, i ono kao on bi malo prešao i na razgovor i o drugim razlozima, ali jeste važno da deo antiratne platforme bude zamrzavanje cena, zato što između ostalog ove nepodnošljive cene hrane koje ljudi ne mogu da prežive su zbog rata. To je neposredna posledica prvenstveno rata u Ukrajini, odnosno svega onoga što ulaganje u ratnu mašineriju u Ukrajini sa sobom podrazumeva, i onda skaču cene svega, i onda ih naravno kompanije koje kontrolišu maloprodaju prebacuju na potrošača, odnosno prebacuju ga na kraju na narod, jer to je jedina strana koja ne može da im odgovara, od koje prosto mogu, zato što, zahvaljujući svojoj poziciji, da... Koje mogu da veru. Jeste, koje mogu da nam uzmu sve što imamo. I da štimuju svoje cene kao monopolisti, oligopolisti, prema tome koliko oni misle da ja imam u džepu da im platim, a ne bilo kakvim takozvanim tržišnim i ostalim ovim glupostima kako nas... kako liberali hoće da nas ubede da se cene zapravo formiraju. Mislim da je onda važno da takođe tu i govorimo da kad je u pitanju,
cena hrane, pre svega, mislim, pre svega je najvažnije da pričamo, o hrani, mada naravno se slažem sa ovaj zahtevom za opšte, ali nekako, da, naravno, cene stanovanja su sad problem jednog drugog monopola, ali cena hrane je vezana neposredno za monopol u maloprodaji, oko koga se ovih dana takođe javno oglašava sa vrlo tačnom kritikom maloprodajnih monopola, udruženje potrošača Efektiva. Mislim da treba da pomenemo to što radi i to što pokušavaju, i ja bih pozvao ljude i da prate njihove objave i njihove pozive za organizovanje protiv ovoga, pre svega zato što imaju vrlo, vrlo tačan opis zbog čega smo u ovoj situaciji. Dakle, rat jeste jedan razlog, drugi razlog je oligopol koji imamo u maloprodaji, i ta njihova aktivnost je već izazvala reakciju gospođe Danice Popović, koja je, pominjali smo je u jednom od ranijih, kad smo imali uživo onaj razgovor, koja, osim toga što je neko smislio kako ona treba da bude lice borbe protiv litijuma i da nam ona objašnjava šta nam radi Rio Tinto, to što je stvarno skandal. Pored toga, Danica Popović i njen suprug Boris Begović su se uključili u polemiku, odnosno napali su Efektivu kao tamo nekakve ludake i nekakve neznalice koji pojma nemaju kako stvari zapravo funkcionišu, i krenuli da objašnjavaju zašto su cene hrane prvenstveno, zbog čega su ovakve kakve su. I sad Danica Popović u svom tekstu, to svađajući se sa Efektivom, odnosno pokušavajući da ih ponizi kako ništa ne znaju, sa onom svojom čuvenom arogancijom, čisto ako se neko ne seća ko je Danica Popović, vratna javnosti najpoznatija po onome kad je krenula da krstaši protiv Siniše Malog i plagijata njegove diplome. Mislim da je po tome u javnosti najpoznatiji, ali se jako često oglašava prosto kao jedna ekonomiskinja koja nikad u javnosti ne govori o ekonomiji, nego zapravo objavljuje neke sadističke krvoločne tekstove o tome kako siromašni ljudi treba da pocrkaju, kako su sami sebi krivi i kako ćemo svi da procvetamo što siromašni ljudi više pate. To je otprilike, to je najveći doprinos našoj javnoj sceni, ali, kažem, pretpostavio bih da je najpoznatija ljudima, i na to ću isto kasnije da se vratim, da je najpoznatija po tome što je krenula da brani integritet Beogradskog univerziteta i integritet nauke od plagiranih naučnih radova ljudi kao što je Siniša Mali, i onda ona tako ustala, i onda i univerzitet je stajao na njenu stranu, i krenuli su tu sad nekakvi razgovori. Nije filozofski ćutati, šta ti ja znam, šta je sve proizišlo iz toga, da sad na tu neku skandaloznu njenu obavest o jednom plagiranom naučnom radu Siniše Malog, kako je to srozava integritet univerziteta i kako univerzitet treba da se pobuni i da stane na branik nauke. Koji samo nota bene hoću da naglasim, to je nešto što smo pominjali u nekoj prethodnih emisija možda, ali jako je bitno reći da oko svih tih priča oko plagijata oni na kraju pokušavaju da nas ubede da je najveći zlikovac tu taj konkretno tipa Siniša Mali, koji je zlikovac po sebi nevezano. Naravno da jeste, toga, nema ništa ali, lepo. Dakle, sve vreme pokušavaju da izbegnu činjenicu da je svaki doktorat tog tipa prošao kroz nekoliko veća, da su postojali mentori, da je postojalo odeljenje na fakultetu koje to dozvolilo, i da je taj integritet jedna laž. Jeste. Jer su svi oni dozvolili da taj doktorat prođe, znači na odeljenju na FPNU, pa onda različita veća koja su to odobravala, pa je tek na kraju to došlo, pa mentori, pa komisija za odbranu doktorskog rada, pa su svi oni rekli da, a on je samo korisnik toga. Tako da je čitava, da neko želi zaista se bavi pitanjem plagijata, on bi morao ceo red da uhvati od odeljenja koje je odobrilo to i komisije koja je bila tu do mentora i svih ostalih, pa se onda na kraju završava sa tim nekim idiotom koji to plagira. A ne da se kreće isključivo od njega. Odlično, odlično. Vratit ćemo se još kasnije na integritet, samo da zaokružimo negde ovaj deo. Šta nama sad kaže Danica Popović, odnosno šta ona tako arogantno spočitava udruženju potrošača, je da
To je prosto nešto što moramo da prihvatimo i ima dva argumenta zašto mi plaćamo ovako skupu hranu na ivici preživljavanja. Znači, samo da potrošačka korpa, minimalna potrošačka korpa u Srbiji je ovih meseci, znači 7-8 hiljada dinara skuplja od minimalne zarade. Jasno. Znači, sad, zbog čega je to tako? To je tako zato što, kako kaže Danica Popović, zato što smo mi neuređena rizična zemlja i onda kompanije koje drže malo prodaju nam naplaćuju rizik poslovanja u našoj zemlji. Prema tome treba da se pobunimo protiv korupcije i treba svi da ustanemo da zahtevamo uređenu zemlju i kad uređena zemlja bude uređena, nas će privatne kompanije, korporacije koje drže maloprodajni sektor ovde, koje imaju monopol nad njime, one će onda da nas nagrade tako što će da nam smanje cene jer im više nije rizično da posluju u našoj zemlji. To je jedan razlog. A drugi razlog je zašto nam je ovoliko skupa hrana. Zato što nismo u Evropskoj uniji, jer kad bismo bili, naši poljoprivrednici bi imali subvencije i onda bi nam hrana zbog toga bila skuplja. Prema tome, kako će nam hrana biti jeftinija, kaže Danica Popović, treba samo da slušamo nju. Znači da uđemo u Evropsku uniju, da uđemo u ratnu mašineriju. To pod jedan. I pod dva, treba da uredimo svoju zemlju da ne bi ovde poslovanje, odnosno to što nam gule kožu s leđa, da njima ne bi bilo rizično. Samom činjenicom da to kaže, da kompanija može da nam nametne svoj strah, odnosno svoje razumevanje, svoje potpuno cinično razumevanje da su oni ovde nečim ugroženi, da neko ko se nalazi na toj poziciji. Kamo lepe, lepe sreće. Kamo lepe sreće da su ugroženi, da, to je bilo sjajno. Znači, sama činjenica da on može taj svoj interes tako da nam nametne, to zapravo znači da je on monopolist. Da je u pitanju oligopol. Koji mehanizam? Kako je moguće da to jeste, može? Kako bi ja nečeg, znaš, mogu ja nečega da se plašim, ali ono kao da nekome nametnem da mi plaća straharinu, to znači da sam ja u poziciji da to uredim. Znači, ona praktično kaže i nema ništa protiv toga da je naše, da je maloprodaja u Srbiji pod kontrolom oligopola stranih kompanija koje ovde posluju. E sad, zbog čega sad mislim da je važno da podsjetimo kako smo mi došli u situaciju da imamo oligopol u maloprodaji. Ta situacija je nastala kada je prvo napravljen oligopol različitih maloprodajnih lanaca pod kontrolom Miroslava Miškovića preuzimanjem C-marketa 2006. godine. Znači, tadašnja tek formirana antimonopolska komisija je donela bila rešenje u kojem je njegova kupovina C-marketa nedozvoljena koncentracija, jer sa onim što je pre imao, to su bili Maxi, PK Beta i Tempo, i kad se doda C-market, antimonopolska komisija mu je 2006. rekla ne može, zato što si ušao u dominantan položaj i ovu koncentraciju ti ne dozvoljavamo. Protiv tog rešenja komisije koja je, kažem, tek bila formirana i tek je bila imenovana njena prva direktorica Dijana Bajalović-Marković, da je ono pomenemo po dobru. I bukvalno su tek krenuli sa radom i krenuli prvim svojim odlukama da grade neki svoj integritet. Miškovićeve kompanije su ih tužile su ih Vrhovnom sudu za poništaj tog konačnog rešenja komisije. Tada je bila mogućnost da ih tužiš Vrhovnom sudu, danas upravnom. I onda je Miškovićeve kompanije su uz svoju tužbu kojom hoće da ponište rešenje komisije i da kažu ne, mi zapravo nismo monopolisti i mora da nam se dozvoli ova koncentracija, su priložili dve naučne studije. Jedna studija je bila studija pravnog fakulteta na memorandumu pravnog fakulteta koji su potpisali, isto važno da se ova imena čuju, koji su potpisali sledeći profesori: Vesna Besarović, Mirko Vasiljević, Đinđićev ministar Gašo Knežević, ranije Đinđićev ministar. Čovjek koji je uveo veronauku u škole. Čovjek koji je uveo veronauku u škole, da. Muž Danice Popović, Boris Begović. Dragor Hiber, takođe poznati dosovski aktivista još od 90. godina, iz Građanskog saveza, ako se ja dobro sećam. I Vladimir Pavić. Ovo su ljudi, profesori pravnog fakulteta, kad pričamo o integritetu nauke. Ovo su profesori pravnog fakulteta koji su... To je studija koja je priložena sudu kao studija pravnog fakulteta
ovih šest profesora je potpisalo, ali to je išlo kao sa autoritetom pravnog fakulteta pred sud, da antimonopolska komisija, tek formirana, koja se svojim rešenjima tek bori za svoj autoritet, njoj se suprotstavlja autoritet pravnog fakulteta, kome tamo nešto piše 1804. Na onoj zgradi, što je budalaštinja. Izmišljena brojka, da, nema veze, da. Ali sa on je svojom snagom grunuo u korist Miškovića, protiv građana ove zemlje, odnosno protiv potrošača u Beogradu tada, tu još uvek se radi samo o Beogradu, gde ovde je oligopol prvo formiran, posle ide sve lako, kao što znamo. Ovo je mnogo, složit ćemo se sigurno, mnogo skandaloznija stvar po autoritet Beogradskog univerziteta i autoritet nauke, da šest profesora tresne tim autoritetom pred sudom, da se ta studija priloži, kako antimonopolska komisija, mislim, to je inače taj tekst, ono, možemo i to da okačimo, on je isto, vredi ga pročitati, čisto da se podsjetimo malo tog jezika kojim su gospoda profesori se sprdali sa nalazom komisije i objašnjavali zašto Mišković zapravo nije u monopolu i kako su relativizovali njene nalaze, i sud je poništio rešenje. Sud je, zato što, bila je još jedna... Antimonopolske. Sud je poništio rešenje antimonopolske komisije. Da, bile su dve studije, rekao sam, priložene. Jedna je ova pravnog fakulteta sa ovih šest hoštaplera koji su to potpisali. Drugu studiju je potpisao Privredna komora Srbije zajedno sa privatnom konsultantskom kućom koja se zvala, ili se možda još uvek zove, Konzit, čiji gazda je Slobodan Milosavljević, Đinđićev ministar trgovine prethodno, a sad već ono postao privatni konsultant. Đinđićev ministar trgovine, jedan od onih divnih intelektualaca koji su bili ekspertski deo Đinđićeve vlade da nas vode u bolju budućnost, inače čovek koji je javno, i dok je bio ministar i kasnije kao nekakav javni intelektualac, kao neko koga tako pitaju o ekonomskim stvarima, javno potpuno otvoreno govorio da je ukrupnjavanje u maloprodaji dobra stvar, kako je to zdravo za privredu. Znači, čovek koji misli da su monopoli super, da. On je taj drugi, taj, ono, Đinđićev ministar iz one grupe koja kao nije bila politička, nego je bila bolja, to su oni koji su baš birani da nas vode u bolju budućnost, a ne oni koji su došli po nekoj dosovskoj liniji, hoće svoje deo, nećete me prevarite. I, znači, tu je, da kažem, Beogradski univerzitet i autoritet nauke stao na tu stranu i sud je poništio to rešenje. Sledeći, komisija donela novo rešenje, komisija se branila, odnosno Dijana Bojalovice, uprkos pritiscima koji su Boris Tadić i Milorad Dodik vršili na nju, zbog toga što, inače, ona je bila profesorica na Pravnom fakultetu u Srpskom Sarajevu, tamo je radila, i onda je preko Dodika vršen pritisak na nju da će da ostane bez posla ako nastavi da donosi rešenja protiv Miškovića. Ona je tome odolela, donela je novo rešenje gde je uvažila stav suda i rekla da, ali i dalje mislimo da su oni u monopolu, dakle, nisu se. Što se na kraju završilo tako što je, pričamo ovo Tadićevo već vreme, znači ovo je skandal koji je počeo za vreme Koštunice, ali se nastavio za vreme Tadića, da je na kraju nisu imali ništa drugo da urade nego su promenili zakon o zaštiti konkurencije, a promena zakona je sama po sebi nosila da komisija mora da se reizabere. I onda Dijanu Bojalović naravno nisu reizabrali ženu koja je insistirala, koja je branila to rešenje, nego su izabrali, zamisli, molim te, jednu od šest profesora koji su pisali studiju protiv rešenja, znači gospođa Vesna Besarović je onda izabrana za novu predsjednicu Saveta komisije, koja je onda naravno donela potpuno podobno rešenje, ali sad već više ne za Miškovića, nego za Delez. Da. Jer je Delez u međuvremenu kupio i onda je već uključen i interes strane kompanije. I onda se već kaže, znate šta, možda je Mišković tamo nešto brljao, ali ne možemo mi da kažnjavamo ovu divnu belgijsku kompaniju iz ove divne genocidne zemlje. Zemlje Belgije, da. Jeste, da. Ne može, razjurit ćemo strane investitore. I to je ono što inače pričali smo, ja mislim, i bukvalno i ono kad je bilo uživo, to je bila uloga kompradorske buržoazije kod nas. Da uništava sindikate, da zavrće ruke malim akcionarima, da jako jeftino dođe do imovine, da zapakuje monopol
i onda da ga za ogromne pare preda Delezu i da zaradi na razlici, jer Delez neće da se bavi prljavim poslovima, a onda dođe komisija i onda dođe vlada i onda se svi zabrinu i kažu, pa izvinite, pa ne možemo sad stvarno, kako ćemo da teramo stranu kompaniju, da im kažemo, jes, da teramo da kažemo uglednom stranom investitoru iz ugledne genocidne zemlje Belgije, kako ovaj, oni ne mogu da, kako smo im prodali mačku u džaku. Yes. Tako se ta priča završila. Tako da, da se vratimo na ono odakle smo krenuli, od svih ljudi na ovom svetu. Da. Danica Popović ne samo što nam je solila pamet o tome šta je ugled univerziteta, nakon što je njen gospodin suprug uradio ovo što je uradio i zbog čega svi plaćamo hranu ovoliko skupo koliko plaćamo, nego sad još daje sebi za pravo da nam soli pamet o tome zašto jedemo skupu hranu, jedemo zbog sa velikim pojedinačnim doprinosom šestoro ljudi između kojih je njen gospodin suprug Boris Begović, tako da u ovom sistemu u kome se sad nalazimo, evo da otprilike zaokružimo, ne u onom sistemu za koji se borimo i koji ćemo organizovati kad mi dođemo na vlast, nego u ovom današnjem sistemu, najnormalnija stvar koja bi vezano za ovu situaciju mogla da se uradi, a to je da svaki građanin koji prima minimalnu zaradu može na pola meseca da ode kod javnog izvršitelja i da kaže nemam za hranu, da priloži platni listić da prima minimalnu zaradu i da priloži koliko je minimalna potrošačka korpa i da može od ovih ljudi čija smo imena pročitali da to naplati. Da može od njih da naplati svakog meseca razliku između minimalne zarade i minimalne potrošačke korpe i da to bude verodostojna isprava, znači moj platni listić ako prima minimalac, da bude verodostojna isprava da izvršitelj tamo neka Mirjana Dimitrijević može odmah da skine sa računa ovim ljudima koji su za sve to najneposredniji odgovori. To je nešto što bi u ovom sistemu bilo logično da se uradi. Ne u sistemu u kome ja mislim da su to inače bezvezne mere i da se istorijske nepravde ne ispravljaju u izvršnom postupku nego se ispravljaju nacionalizacijom. To je moje razumevanje. Ovo današnje razumevanje bi trebalo da bude ovako. Da ostanu goli i bosi tako što će ljudi da im naplaćuju dokle god, jer, kažem, makar ljudi koji primaju minimalac. Zato što ja razumem, znači ja potpuno uvažavam da je stav Danice Popović da neko ko ne radi da je neradnik. Ok, to razumem. Znači, ajde da prihvatimo njenu pretpostavku da neko ko ne prima ni minimalnu zaradu treba da umre gladan. To, ali po njenom razumevanju, ovaj koji prima minimalnu zaradu je neko ko radi. To ne kažem ja, to kaže ona. I taj, zahvaljujući njenom suprugu i ostalim malo pobrojanima, jeste, ne može da preživi. Ne može da preživi, odnosno ne može sebi da kupuje hranu. Da. Najnormalnija reakcija, znači, ako može meni da se naplaćuju komunalni dugovi i svi mogući dugovi tako što mi zajaši zbog moje odgovornosti izvršitelj na vrata, mislim da je, kako kažem, u ovom sistemu sa SNS-om na vlasti najnormalnija stvar bila da se ovaj problem rešava ovako. U tom kontekstu sam pričao baš sa nekim ljudima koji su radikalni levičari, koji su ukazali na činjenicu da kad bi se u ovakvom sistemu primjenjivali zakoni koji su na snazi, polovina vladajuće klase bi bio u zatvoru, druga polovina bi pobegla iz zemlje. To je istina. Znači, čak i ovakvi zakoni. Da, ovakvi su, kriminalni zakoni. Oni su sve gori, ali čak i ovakvi. Dakle, ovako kriminalni zakoni, dakle, ovakve kakve jesu, dakle, mislim, nama anarhisti su svi zakoni kriminalni, ali, znači, naravno, postoji neka gradacija, znači, ovi ovako kriminalni zakoni, kada bi se primjenjivali, polovina bi bila u zatvoru, druga polovina bi pobegla iz zemlje, jer ne bi mogli svoju pljačkašku dinamiku da održe. Ali zato se ti zakoni ne primenjuju. Kako bih rekao, im se primenjuju selektivno i tako dalje. Samo na slabije. Primenjuju se samo na slabije. Primenjuju se na one koje su niže. Super je ovaj ekskurs bio i hvala ti puno na tome što si pričao, jer treba sva ta imena zapamtiti, treba te ljude žigosati, reći ko su, šta su radili i zašto živimo ovako kako živimo. I... Samo ako možemo, molim te da se vratimo, krenuli smo od toga da mislim da povezivanje različitih problema na platformama koje se organizuju protiv rata. Mislim da je jako važno. Mislim da je jako važno da neki antiratni impuls koji postoji, da
se ne ograničava iz onog nekog straha. Mislim da smo pričali o tome kad smo razgovarali o organizovanju. Da postoji neki strah da ako se ode preširoko da će stvari da budu olene. Ja baš mislim da moramo da se potrudimo oko toga. Da ulazimo i zato kažem, mislim da je zaista izuzetno što komitet ide tim pravcem. Da širi pitanje, da ne kao rat je ono kad se radi o glavi. Da. Rat nije samo ono kad se radi o glavi, to je vrlo važno da razumemo kako se to tiče svi nas. Komitet protiv rata i imperializma je upravo tu, mi želimo da izbjegnemo tu situaciju da se pretvorimo u moralistički antiratni pokret. Da, da, razumijem. Znači, da, nešto što je recimo bilo kod nas 90-ih. Jest, jest. Znaš, da, razumijem. Ti sada, znači, rat posmatraš kao nešto što se desilo niotkuda, ili su ga napravili neki zli ljudi zato što su zli, pa imaš i neke dobre ljude koji se bore protiv toga i da to bude ceo kontekst u kom se priča o tome. Mi hoćemo pokažemo da postoje strukturni razlozi zašto se to dešava i kako su sve stvari koje si između ostalog i ti pomenuo, i inflacija, i cene koje rastu, i sve ostalo direktno vezane za rat. I kako to je jedan mehanizam zajednički i ako hoćemo da se borimo protiv rata, mi moramo da se borimo i protiv svih ovih ostalih elemenata, da bi zapravo bili efikasni u toj borbi protiv rata, da ne bi od rata, da ne bi postali alatke u rukama imperijalista. Zato je bitno da smo mi komitet protiv rata i imperijalizma. Tako. Znači, mi nećemo reći samo je ovde problem ovoga ili samo onoga, jer to je nešto što vrlo lako može da se iskoristi i da se stavi u neki kontekst potpuno depolitizovan i tako dalje. Hoćemo da to bude vrlo široko. I u tom kontekstu kad si se vratio do priče o komitetu i generalno priči o ratu, i mi smo u našim, i ono što sam ja rekao prije što si krenuo sa svojom obrazloženjem vezano za inflaciju i cene hrane i tako dalje, kod nas, mi smo u našim prethodnim emisijama, nekada pre možda imaju 6 meseci i više, pričali o tome da Srbija izvozi oružje Ukrajini. Da. I to je u kontekstu naše konferencije jasno rečeno da je Balkan ceo pod NATO kontrolom, ali te informacije koje smo mi dobijali, mi smo to dobijali preko, nazovimo to alternativni mediji. Da. Dakle, preko novinare koje se znalo, preko društvenih mreža i tako dalje, prateći relevantne izvore informacija. Neke od tih informacija su puštene, da se mi razumemo, iz razloga što postoji konkurencija, pa i Bugari proizvode neko oružje, pa i ovi i oni, pa onda međusobno hoće sebe da sabotiraju svoje suparnike. Ono što je bitno oko toga je što su sada te informacije prešle u mainstream. Tako je. Financial Times je objavio, znači u ovom periodu dok smo između naših epizoda naše emisije, da je Srbija izvezla oružje u vrednosti od 800 miliona dolara. Znači, ne govorim sad o oružju koje on iznosi Izraelu, što je jedan drugi rat koji traje, jedan pokolj koji traje po sebi, nego ovaj dominantni rat NATO-a i Rusije u Ukrajini. Znači, Srbija je izvezla 800 miliona dolara oružja. I tu se Vučić sada već, pošto to već nije, da se razumemo, Financial Times to radi, on je objavio 3 članka u Vučiću u poslednjih mesec i po dana, 2, afirmativna. Ti članci nisu tu, dakle, on to što je rekao da Srbija izvozi oružje nije iz perspektive nas, građana Srbije, koji će reći čekaj jebote, nije valjda da izvozimo oružje za NATO, nego je to za ljudi koji čitaju Financial Times. Dakle, buržoaziju kojoj Vučića i Srbiju prikazuje kao vrlo afirmativne sisteme koje rade ono što treba da rade. I jedan od tih, ta 3 članka je i taj gde se priča 800 miliona. I onda je Vučić prvo relativizovao, rekao je nije to za godinu dana, to je za 3 godine. Mislim, kao da je sad to neka razlika. To je, nešto treba da nas... Ali naravno, to nije tačno, naravno da je za poslednjih godinu dana toliko. Ali on onda izbacio jednu laž koji velikom broju ljudi koji nemaju vremena ni da žive, da sakupe novac, da prate hranu i stan i tako dalje, ne možeš da sada pratiš sve. Rekao je, ali pazite, mi to nismo prodavali Ukrajincima. Mi smo to prodavali nekim našim drugima, a to pošto šta su oni radili sa tim, to je njihova stvar. Bitno je naglasiti da po međunarodnim ugovorima... Tako je, da ništa ne funkcioniše tako kao što... Tako ne funkcioniše. Trgovina oružja vrlo jasno je naglašeno da mora da se zna ono što se zove krajnji korisnik. Tako. Dakle, nije se moglo desiti da Vučić slučajno proda Česima, Saudicima, ili nisu Saudici involvirani, Amerikanci, Česi i još neko je involviran, Poljaci recimo, da im proda oružje i da ono
bezobraznošću američke administracije ili NATO generala koji je predsjednik Češke ili ovih ludaka koji hoće nuklearni rat sa Rusijom iz Poljske, da je slučajno isporučeno u Ukrajini. Prosto procedura nije takva. Procedura nije takva. Jedino ako neko ukrade, da neko obije magazin, ukrade, pa to završi negde na nekom... Da, okej, ali ovo nije ukradeno. Ovo nije ukradeno, ovo je znači sa znanjem država Srbija, tako da svi oni imbecili koji idu okolo i pričaju Srbija kao ruska gubernija i cela ta priča, dakle, po stoti put se pokazuje da su zreli za par šamara, da se saberu sa sobom i da prekinu da lažu. I da je potpuno jasno da je, to smo više puta ponavljali, Srbija neutralna na stranu NATO-a. Jeste. To je njena pozicija. I sad, kažem... Jedina je razlika, prosto zbog pipaosti, da smo mi relativno nedavno bili u NATO sa ratom, u ratu sa NATO-om, oprosti, i da je naše stanovništvo zbog toga, za razliku od okolnih, prosto neprihvatljivo da se na referendumu izjasnimo za, i onda to je jedini razlog zbog te osjetljivosti zašto to nije formalno. Sve ostalo ispod toga je kao i bilo koja druga zemlja, kao i bilo koja druga zemlja. Ja se sad više ne sjećam da li smo pričali, jesmo, pričali smo i o poseti žene Zelenskog ovde. Da, jesmo, jesmo. Koje je primećeno, gde je rečeno kao došla supruga Zelenskog, a zapravo došla cela delegacija mnogo ozbiljnijih likova da prave dilove. Dakle, Srbija se vrlo intenzivno uključuje, da ne govorimo o vojnim vežbama koje smo pričali sa Amerikom i tako dalje. Srbija se vrlo intenzivno uključuje. I to neće dobro da se završi. I to neće dobro da se završi. To nema teorije da se, da, po nas, znači sad samo da pričamo o onome što neposredno, naravno, da nas sve brine, a to je neposredna bezbednost. To prosto ne može dobro da se završi. U boljem slučaju ćemo biti kao Švedska u Drugom svjetskom ratu ili Švajcarska, što će reći na strani nacista, ali neutralni, a u gorem slučaju ćemo biti zbog internog sistema kao Portugalija. Aha, fašistički sistem koji je na strani Amerike. Znači, to su dve opcije koje imamo. Meni se čini, uprkos ovome što liberalna opozicija kaže, da smo bliži ovom švedsko-švajcarskom modelu, jer je Vučić taj profil, nije još uvek, meni se čini, profil za Salazara ili nešto tog tipa. Ovde je narod mnogo buntovniji, ne bi se dozvoljavala ta vrsta represije. Znači, glumiće se neka neutralnost i ali to onda otvara prostor za nas kao antimilitariste. Već sada imamo 200.000 Rusa i Ukrajinaca ovde. Zamisli kad krene još ozbiljnija ratovanje, šta će biti ovde, koliko će ljudi ovde da dolazi, koga ćemo sve morati da spašavamo i čije glave ćemo sve morati da spašavamo. I mislim da je jako bitno, nećemo se sada baviti ratom u Ukrajini i Izraelu posebno, jer to su stvari koje su... To je nažalost prosto jedno krvoproliće koje traje. Krvoproliće koje traje. Vesti su strašne, ali bukvalno stalno su. Jeste. Ali, kako bih rekao, bojim se da i Pistorius, ministar vojni Nemačke, i svi ostali pričaju o tome da se u narednih nekoliko godina očekuje veliki rat. Ja im verujem. Njihovi potezi pokazuju da oni to ozbiljno misle, da to nije samo retorika kao Vučić kad kaže sad će ovo ili ono. Ovde se, znači, dolazi do toga da se regrutuju mladi ljudi. Naravno, tu se liberalni feminizam koristi da se kaže nećemo samo muškarce, nego ćemo takozvani švedski model, jako mi je zabavno to se priča. A to je super, jel? Skandinavski model da imamo i žene. Onda je u redu. Onda je u redu, zato što će nas ono rainbow avioni bombardovati. Dakle, to je situacija. Nego ajme da pogledamo još par nekih stvari koje su se izdešavale u ovih poslednjih nekoliko dana ili od naše poslednje emisije pre mesec dana. Ako možete samo ovaj deo da zaključimo, ne znam, možda sam se ja izgubio sad jer smo pomenuli, vraćanje opšte vojne obaveze se i kod nas pominje. Da, kod nas se to pominje, dakle to je Vučić. Takođe, tako stvarno treba biti oprezan i mislim da treba da, ono, za to su svi ovi kontakti i ova organizovanja važna, da što pre se suprotstavimo tome, jer isto mislim da je i ovo razumevanje šireg konteksta rata, da ono kao rat nije samo neka izolovana situacija u kojoj kao ako spasaš, ako ono nije glava ugrožena, sve dobro, je da postoji jako puno razloga za bojazan da
se služenje vojnog roka možda čak u našoj situaciji i ne uvodi toliko zbog učestvovanja u nekom ratu, koliko zbog učestvovanja u nekim unutrašnjim sukobima. Znači, zbog... Unutrašnjim sukobima, ali ja ne bih isključio ni učestvovanje i mislim da to si jako si zapravo bitnu stvar pokrenuo, jer kod nas postoji tradicija, lažna tradicija, da rado ide Srbinu vojnike, dva ga vuku, a trojica tuku, to je poznata stvar, ali zbog tradicije koja je postojala sa SFRJ, ljudi imaju odnos prema, jedan deo populacije ima odnos, to je naša vojska, mi tu idemo da branimo nas i tako dalje, što je i u tim slučajevima za mene kao anarhistu problematično, ali ovde, ne, jako bitno, ali ovde je jako bitno razumeti da ovo nije naša vojska. Ne samo u tom, da kažemo, anarhističkom smislu, nije ni jedna vojska naša, nego to je NATO vojska. Naša vojska ima u svojoj centrali NATO, naš generalštab da bude kazino Trumpov, Srbija je potpisala sve ugovore pred finalno ulaženje u NATO sa NATO-om, kroz Srbiju se prevoze vozovi sa ovim oružjem za Ukrajinu, Ukrajina proizvodi, Srbija proizvodi municiju za Ukrajinu. Dakle, naša vojska i ljudi koji budu tu regrutovani, možda neće ići direktno na, kako bih rekao, granice sa Rusijom, ali će rešavati probleme, to što ti kažeš, i na unutrašnjem planu, ali i na nivou sprečavanja situacija po Evropi. Znači, ti ćeš... Različitih policajsanja, različitih stvari koji nisu nužno rat, ali bilo zbog klimatskih promjena, bilo zato što nemamo, čoveče, šta da jedemo, pa ćemo da pojurimo na prodavnice. Ne, pa to znaš, opšte mobilisanje stanovništva, mladih ljudi da završe pešadijsku obuku, da znaju da rukuju ličnim naoružanjem i da budu negde raspoređeni. Čak je meni, kažem, ne znam da li grešim, ono, kao pričam prosto samo kako mi izgleda po trendovima, kako mi izgleda po stvarima, naravno potpuno je moguće da grešim, ali mislim da je to dimenzija o kojoj treba da razmišljamo, da nas zapravo mobilišu za to, različite oblike policajsanja, različite stvari koje ne moraju nužno da znače front i da tim pre, mislim ne tim pre, ali jednako treba i toga da se plašimo i tome, i tome isto da se suprotstavimo svakoj vrsti te mobilizaciju, nešto što, kao što si odlično primetio, nije ona naša narodna vojska, kako smo mi razmišljali o JNA, koliko i to bilo, to je druga, po sebi smo, ali je potpuno druga stvar odnosno ovo. Mislim, sa tim da ja mislim da treba naučiti da se koristi oružje, ja mislim da ćemo mi sistem promeniti, nažalost, samo oružjem. Ja znam da to sada je različite naše ideologije, ja mislim da ljudi generalno treba da budu naoružani. Ja naučio da rukujem oružjem i ne mislim da mi je to znanje treba nešto u životu. Jasno, dakle, svojevremeno je Krsta Cicvarić, koji je bio anarhista pre Prvog svjetskog rata, poznati srpski, na ovaj i onaj način čak involviran i u atentat na Franca Ferdinanda i tako dalje. On je rekao, pre Lenjina, pre 1917. pre Ruske revolucije i svega onoga što se dešavalo na kraju Prvog svjetskog rata, on je rekao, pravi smisao antimilitarizma je sledeće. Otići u vojsku, naučiti da pucaš, uzeti puške i kad krene rat, naterati svoje oficire da se ovuku i povuku i izvesti revoluciju. Meni je da li to u ovom današnjem visokotehnološkom ratovanju je više realistično, mislim da je pitanje o kome treba da razmišlja ljudi koji se za to zalažu. Ja samo da budem jasan, meni je vatreno oružje stvar koju je bolje nemati kad ti treba nego imati kad ti ne treba, tako da Jasno. Srećom naš narod je više anarhistički, pa svi imaju neko oružje. Samo kažem šta je moj stav, ali ono ljudima koji imaju drugačije razumevanje kako dolazimo do promjena, čisto bih predložio za razmišljanje da li to što ćemo sad, ono, recimo, da pretpostavimo da to uvedu i što ćemo biti u priliku da naučimo da rukujemo ono kalašnjikovim ili šta, iz čega, ja ne znam iz čega naša vojska danas puca uopšte, to je bilo kasnije. Da rukujemo ličnim naoružanjem, je li nas to stvarno osposobljava u situaciji kada je tehnološki ratovanje otišlo mnogo dalje, a nad tim teško da ćemo ikad uspostaviti kontrolu u toj nekoj situaciji, prosto koliko je to sad uopšte realističan vid osvajanja vlasti? To je dobra tema. Samo tema za razmišljanje, da.
ja bih da ovde nekako zaokružimo tu taj vojnu, tu vojnu mračnjaštvo, i da ovih par stvari koje smo pomenuli da mislimo da bi vredilo pomenuti. Ajmo, krenemo od manje zanimljivih ka više zanimljivih, jel svi... Ajde. Izbori u Francuskoj i Engleskoj su se desili. Sad, u Engleskoj videli smo te podatke, laburista koji je odneo pobedu je imao manje pozitivnih, znači, on je pobedio zato što su svi mrzeli Torijevce. Tako. I znači, to je zastrašujući su ti podaci, koliko ljudi ne veruje da je on sposoban za bilo šta, i naravno kad ga vidiš onako lažnog, robotizovanog pokvarenjaka, jasno je svima da je pokvarenjak, samo su jednostavno svima dokurčili Torijevci toliko da su rekli, ajde, ovi su sad sledeći, i to je na neki način promenilo situaciju, ali to nema nikakvu promenu što se tiče međunarodnih aktivnosti. Velika Britanija je jedan od velikih zlikovaca globalnih. Njena uloga u ratu u Ukrajini je nemerljiva. Gomila ljudi zbog toga što govori isti jezik često ne obraćaju pažnju na njih, pa misle da je sve CIA, da su sve Amerikanci. Obaveštajne službe, recimo u Srbiji na prostoru bivše Jugoslavije, jako često ljudi misle da je CIA, a to su zapravo Britanci. Ne obraća se... To im je ostalo, nakon što su predali imperialnu žezlo Amerikancima, njima je ostalo Londonska berza i obaveštajni aparat. To je njihov deo kolača sad u novoj raspadali. Jeste. I to je onako, jako je bitno da ljudi počnu malo da shvataju. Naravno da prvo ni svi kapitalisti i kapitalističke sile nisu monolitne, a onda posebno i neki imaju svoje posebne uloge u tim strukturama, i Britanci su u tom smislu, da ne govorimo o situaciji primjerija koje je bilo planirano u Ukrajini, gde je Zelenskom došao Boris Johnson, koje nemoj da vam pada na pamet da ti sad ne izgubiš glavu i tako dalje. Znači oni nose na rukama svojim krv desetine hiljada, ako ne i stotina hiljada ljudi koji su ubijeni tamo. Ovaj smrad koji je došao na vlast, koji je nasledio Korbina, glumatajući na početku da će da u nekim elementima nastavi Korbinovu politiku, pa su, na primjer, istaknuti trockisti u Engleskoj podržavali njega kao, ok, nije Korbin, ali bolje on nego kontrakandidati koji su bili neki najgori. Znači, i onda, naravno, čim je došao na vlast, on je izbacio Korbina, izbacio celu ekipu, i videli smo kako se to završilo na ovim izborima. Korbin je konkretno pobedio u svojoj izbornoj jedinici, dakle, kao nezavisni kandidat. Na stranu sad šta ja mislim o Korbinu, ali hoću reći da on jeste simbol nečega mnogo levljeg od aktuelnih laburista. Ali mnogo zanimljivija situacija se desila u Francuskoj sa ovim izborima. Da, u Britaniji se bukvalno, što kažeš, bukvalno se nije desilo ništa. Nije se desilo ništa. Dakle, on je, čak mislim da je sud presudio nedavno da nije uvreda da se viče vođi laborističke partije da je Tory scum. Da je to objektivno i da može da se viče. Jer je on tužio neke ljudi koji smo vikali da je Tory scum, jer nema razlike. Dakle, on to. I samo jedna kriza vlasti koja je zapravo od tog uništavanja Jeremija Corbina i kad je on skinut iz laborističke partije, jedna kriza vlasti i kriza poverenja u parlamentarni sistem da nekakva promena može da se desi, će da se nastavi. To je, mislim, to nije ništa, mislim, kad kažeš nešto će da se nastavi, pa onda kažeš, to nije ništa, to je, ono, mislim, srljanje u jednu sve ozbiljniju političku krizu, što nije nužno loše u ovom smislu u kojem pričam. Ne onom nekom akceleracionističkom, kako se kaže, ovaj smislu da sad treba da se radujemo krizama, da se ljudi povataju za vratove zbog toga, ali jeste i jedan put ka artikulaciji neke stvarne alternative u jednom sistemu od koga ljudi prosto ne možeš do kraja veka glasati zato što mrziš, isključivo zato što mrziš ove što su sad i niz jednog drugog razloga, da to onda taj sistem nema smisla. Mislim, da se razumemo, to je bio način na koji je Tadić pokušavao da ostane na vlasti. Jeste. Sećam se onih poziva, nećemo ovaj da radikali da se vratit će da se prošlo, cela ta priča. Francuska je druga stvar, ali malo i tamo malo dinamičnija. Malo dinamičnija. Tamo smo imali desničare. Ja bih stvarno bio vrlo
obazriv sa korišćenjem pojmova. Le Pen i njena partija nisu fašisti u klasičnom smislu. Oni su šovinisti i rasisti. Jeste, vrlo krajnje konzervativna. Sa tim da se mi razumemo. Dakle, ja sam gledao na France 24 debatu između Makronovaca i Le Penovaca, gde su Makronovci napadali Le Penovci da su suviše mekani po pitanju islamizma. Dobro si me čuo. Dobro si me čuo. Dakle, nisam pogrešno izgovorio. Nisam iznenađen. Znači, tip iz Makronove partije je napadao Le Penovce da su mekani po pitanju islamizma. Dakle, liberali su, ne znam o čemu se radilo, ali razlog zašto nisam mnogo iznenađen, zato što liberali sa svojih rainbow pozicija su ušli u jedan, kao, to je sad jedan potpuno novi kontinent anti-islamizma koji dolazi sa te strane, da je islam nešto konzervativno, nešto što krši ljudska prava, što uništava žene, što uništava manjine i tako da. Tako da, bukvalno, sad imaš jedan, no i često mnogo jači, jedan krug, ono, stravičnog jednog anti-islamskog raspoloženja, koji nastupa sa te neke ljudskopravaške pozicije, pa zato što imaju, misle da imaju tu neku moralnu snagu da govore sa pozicije ljudskih prava, onda malo ne paze šta pričaju. Oni malo ne paze ulaze, šta im izlazi iz usta. Ulaze Charlie Hebdo, na primer, časopis onaj. A, da, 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 da. Dakle, koji da, su ovi, da, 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 da. Neću reći s pravom, ali gotovo s pravom pobili tamo tu ekipu. Znači, to je jedno rasističko smeće od lista, dakle, koje na najbrutalniji način. Jer šta je poenta? Ja kao anarhista sam naravno protivnik svih religija. Meni su sve religije odurne i mislim da su popovi najgori ljudi na svetu i tako dalje. Ali ovde je stvar u Francuskoj što postoji taj, nije samo ljudsko pravaštvo. Oni imaju sekularizam kao neko svoje nasljeđe Francuske revolucije. Aha, i ne, oni razumno, za sebe uzimaju jednu poziciju koja je na apstraktnom nivou, na pozitivističkom nekom nivou, ispravna. Ne treba da se religija meša u društvu. Legitiman stav. Sa tim da oni onda potpuno ignorišu činjenicu da je francusko društvo rasističko društvo prema ljudima koji su muslimani. Da. I da postoji strukturalni odnos rasizma prema muslimanima u tom društvu. I da je onda pitanje sekularizma, kad se ono primenjuje na muslimane, ojačavanje tog rasizma. Da to nije zapravo prosvetiteljska borba protiv religije, protiv crnomantijaša i tako dalje i tako dalje. To nisu katolički popovi, to nisu katolički vernici, ti ljudi koje oni represiraju, nego su to muslimani koji su strukturalno iz rasističkih razloga već represirani kroz kolonijalne politike francuske, pa onda kroz lokalne rasističke politike. Ja sam bio nedavno u Parizu ponovo na velikom nekom antiratnom skupu. Znači, tamo se šetaju ljudi, policija je permanentno sa kalašnikovima svuda, odnosno automatskim puškama po celom gradu. Ne zato što se nešto dešava, nego zato što je to normalno stanje. Tamo je, dakle, taj nivo rasizma i represije državne ogroman. Tako da ti onda, kako bih rekao, liberali koji sebi nalaze opravdanje u tome što se oni zalažu za vrednosti, sekularnosti i tako dalje, zapravo su samo alatke rasističkog sistema. I onda je potpuno logično da se Le Penovska partija pojavi i da postane jedna od dominantnijih, jer to je dominantna linija te države. Mm-hmm. E sad, nakon evropskih izbora je Macron odlučio da napravi izbore. Napravljeni su izbori, u prvom krugu su, pošto Francuzi imaju specifičan izborni sistem, u prvom krugu su Le Penovi pobedili, u drugom krugu je napravljen deal, odnosno, prvo se levica cela ujedinila. Kad kaže se levica, tu se kaže sve i svašta. Jest. Znači, to je zaista vrlo. Tu se kreće od zelenih do Melanchona. Mhm. I tu je jako bitno sad, jer pretpostavljam da tebi i ekipi koja je parlamentarno orijentisana je, a da su levo je Melanchon najzanimljiviji, ali kao, jasno. On je i bio protiv rata i generalno i tako dalje. Jako je strašan ugovor koji su oni međusobno potpisali predizborni. Ne znam da li si imao primjerike da ga vidiš. Nisam. Kao. Oni su pristali da nadalju isporuku oružja. Znači, čitava politika Melanchonova je bila odbijanje rata, odbijanje podržavanje bilo koje strane tako dalje. Ja sam, razgovarali smo već ovde, razgovarali smo već mnogo puta ti i ja o tome i mislim da i treba da nastavimo da razgovaramo o tome da moramo
ozbiljno da preispitamo šta znači antifašizam. Da, ma i... Pristati na isporuku oružja, pristati na ucenu te vrste da bi se organizovao protiv Le Pen. Da. To je karikatura antifašizma. Potpuno. To nije, to više nije... To je ništa. Znači ti sad podržavaš da. Azov jeste, i jeste. Da, da, da. Fašiste u Ukrajini u ime da bi protiv... zbog antifašizma se suprotstavio Le Penovi. Znači, to je kriminalno potpuno. Pazi, i Melanchon je mešano meso u svojoj partiji, ali tek kad se poveže sa socijalistima, sa zelenima i tako dalje, onda se dođe do potpuno kriminalne situacije. Znači, oni su tu potpuno odustali od onoga što ih je zapravo činilo na neki način suštinski drugačiji od svih ostalih. I... Ali, jel misliš da će im i takvima dozvoliti da vladaju? Ne, i takvima ih, ne, apsolutno, dakle, i takvima mi je verovatnije da vidim Makrona i Le Penovku da naprave zajedničku koaliciju. Jeste. Znači, I zašto onda kompromis? Da, i zašto onda kompromis? Zašto si to uradio? Dakle, tako da je to onako meni jedna potpuna katastrofa. Ali dobro, to je Evropa. Nego da mi odemo na nešto vrlo aktuelno, što se desilo pre samo par dana pre nego što će ova emisija biti emitovana, a to su Sjedinjene Američke Države. To je jadni Trump. To je jadni Trump, što reče jedan moj prijatelj, dosadni su mi izbori u Evropi, zanimljivi su mi izbori u Americi, jer je predizborna kampanja tamo zanimljivija nego ovde kod nas. Dva dana pred atentat na Trumpa, za koji, by the way, meni se čini da je pravi, ljudi misli da nije pravi atentat, meni se čini da je pravi atentat. Meni, objasnit ću posle. Ali ćemo pričati o tome, kasnije. Dva dana pred to sam gledao Trumpa na nekom predizbornom skupu. I CNN je bio zgrožen Trumpom, ja redovno pratim CNN da vidim čime su zgroženi. Bio je zgrožen Trumpom iz tri razloga. Prvo što je on izmenio njihovu program republikanske stranke. Znači, program republikanska stranka kao i demokratska pred izbore ima neki svoj predizborni program, koji je obično imao po 40 strana, bio je vrlo detaljan, ovaj je skraćen na 10 strana i Trump je sam učestvovao vrlo intenzivno u pisanju. On je u tom programu, pošto ima naravno sluha za to kako da pobedi na izborima, potpuno odbacio zabranu abortusa na federalnom nivou. Znači, rekao je, to se ostavlja državama, što znači tamo gde su države, gde su konzervativci, oni mogu da zabrane, države gde se, je to bitna tema, neće zabraniti, i time je pacifikovao deo stanovništva. Druga, mnogo zanimljivija stvar, zgroženi voditelji CNN-a nas obaveštavaju kako je Trump odustao od fiscal responsibility-a. Što je bio jedan od ključnih republikanskih tačaka razlike u odnosu na demokrate. Da ne može više da se zadužuje nego što se zarađuje. Trump je napravio jedan socijalni zaokret, ajde tako kažem, republikanske stranke, i to je izbačeno iz programa. I ja kažem, upa, ovo je zanimljiv razvoj događaja. I onda prikazuju snimak sa tog govora, gde Trump izgovara sledeću rečenicu. Znači, to je dva dana pred ovaj atentat. I još jednu stvar da vam kažem, o kojoj neće da pričaju u mainstream medijima. Ja kad pobedim, ja ću zaustaviti treći svetski rat koji pripremaju. To je bilo, znači, to dva dana pred atentat i onda fast forward dva dana. Prosto neverovatno, tajna služba nije videla ljude na 100 metara udaljenosti od Trumpa na krovu s puškama i pustili su da ga neko za malo pogodi. Što se kaže, desio mu se Vuk Drašković i Ibarska magistrala. Dakle, i Trump preživljava. Jedini razlog zašto sam ja pomislio da nije, da je to nameštena stvar, je ona fotografija koja je napravljena posle, gde on diže pesnicu, jer mi to deluje jako hrabro za Trumpa, jer je meni u glavi dalje Trump tokom protesta Black Lives Matter, gde u jednom trenutku su nešto približili Beloj kući, ali ni približno zaista, blizu da mogu da ugroze. On je pobegao u neki bunker, sakrio se tamo, posle bio jako besan što je izašlo u javnost da se on sakrio, bla, bla. Ali, kažem, osim tog nekog posrednog nekog argumenta protiv toga, čini mi se da je atentat bio pravi. Tip je očigledno neki
član republikanske stranke, to se ističe često, ali se ne kaže zbog čega je bio član, mm-hmm. da li je bio član da bi glasao protiv Trumpa, pošto to mm-hmm. ljudi također rade, a finansijski je pomagao različite liberale. Da. U Americi. Tako da, i tu postoje ovi takozvani Never Trumperi koji su i dalje članovi republikanske partije i to je najgori deo republikanske partije. To su ljudi koji se organizuju protiv Trumpa u republikanskoj partiji i pozivaju je kao na nekakve njene tradicije. To su naravno najgore tradicije, između ostalog. Valjda najpoznatija Never Trumperka je ćerka Dicka Cheneya, koja se za dlaku ne razlikuje od njega, Liz Cheney, da, znači potpuno je na svim njegovim političkim pozicijama, to je bio, ako neko ne pamti, to je bio Bushov potpredsjednik, za koga s razlogom se često kaže da je jedan deo Bushovog mandata bio Cheney presidency i da je zapravo različitim mahinacijama bio mnogo uticajniji od samog Busha, ali svakako jednako malte ne, ako ne i više koliko Bush i Rumsfeld odgovoran za rat u Iraku i rat u Afganistanu, znači to. I sad ta linija, jer Trump je, da se setimo, 2016. godine, deo svoje popularnosti može da zahvali tome što je na Bini za vreme republikanskog primarija rekao drugom kandidatu za republikanskog kandidata za predsjednika, bratu Georgea Busha, znači treći iz dinastije koji se bio kandidovao da postane predsjednik, što mu rekao, ti i tvoj brat ste nas uvalili u ratu Iraku, tako nešto da se kaže na republikanskoj debati, to je bio ono potpuni skandal i to je bio jedan od tri trenutaka koji su podigli Trumpa kao to nekog anti-establishment kandidata koji njima svima tu skrešio brk šta ima da im kaže. Ja isto mislim da je apsolutno, da je atentat autentičan i da ako je do sad i bilo neke nedoumice oko toga, ljudi su, svi smo, mislim, s razlogom skeptični i sam sam bio često skeptičan, koliko je to što gledamo u javnosti kao rat između liberala i Trumpa, koliko je to zaista, a koliko je zapravo nekakva utakmica koja nam se pravi, prodao nam se i Obama za nekog velikog buntovnika, svašta se prodavalo za buntovnika i koliko je ovo samo neki desni Obama. I često sam i sam razmišljao u tom pravcu koliko je zapravo sad MAGA pokret, ono što je nekad bila Rainbow koalicija. Neki pokret koji će da se zloupotrebi... Change. Jeste, hope and change, samo ovo je samo change, make America great again. I da onda kad osvoji vlast, odnosno kad svog kandidata uguraju u Belu kuću, ne samo da se... Jer, malo uširino, ali mislim da je paralela važna. Paralela između to pokreta koji je ugurao Obamu u Belu kuću i pokreta na kome jaše sada Trump. Mislim da je paralela važna zato što mi danas razumemo Rainbow koaliciju sad kad su na vlasti zapravo kao ono, tu neku, ono, zastrašujuću batinu bombardere sa Rainbow zastavama i ne znam šta. To nije uvek bilo tako. Šta više, ne samo da nije bilo tako, nego su grupe, pokreti, različite političke struje zasnovane na identitetskim politikama zapravo pre 2008. bile okosnica antiratnog pokreta, pokreta protiv rata u Iraku i Afganistanu. Njihov zahtev od svog kandidata Obame da se taj rat prekine je ono što je njemu na početku mandata i donelo Nobelovu nagradu za mir. U trenutku kad ništa nije uradio za mir, nego sama činjenica da je izabran na tako važnu funkciju na antiratnoj platformi, to je zapravo više bila počast ljudima koji su ga doveli na to mesto nego njemu samom, a da i onda kad je došao na vlast, bukvalno ono što Chomsky kaže beating people with their own stick, znači to što su bili zahtevi da se razmontira sistem, on uzeo i pretvorio u doktrinu za konsolidaciju imperije i za njen novi život. Znači, udahnuo je novi život sa onim što su bili zapravo zahtevi da se sistem demontira. Yes. Postoji negde kao, i to se recimo slično desilo i sa Tea Party pokretom koji je došao kasnije, konzervativnim pokretom sličnog nekog zamaha, samo
negde manje vidljivo, zato što nisu uspeli svog čoveka da uguraju u Belu kuću, McCaina i Sarah Palin. Bili su svoji konzervativni. Imali su spikera. Nisu doterali su oni daleko. Da. Pobedili su u kongresu, znači imali su svoj, znači imali su neki uticaj, nisu bili beznačajni. Ali na nivou cele Amerike bili su svoji, Trump je tu dovoljno fleksibilan, više fleksibilan od njih sa svojom ideologijom nego oni, da ima mnogo veći apil. Mnogo širi apil. E sad, šta ovo govori o imperiji, mislim da je važno da razmišljamo, da Make America Great Again MAGA pokret očigledno jeste problem vladajućoj klasi. Znači, to sam pokret i Donald Trump očigledno lično. Ne možemo dovoljno da zaključujemo zbog same prirode Trumpa i njegovog pokreta ne možemo mnogo da zaključimo iz ideologije, iz različitih procesa, nego vrlo je verovatno da se radi o nekim dvorskim intrigama o kojima mi ništa ne znamo. Kako je Trump korak po korak došao u ovu situaciju zaista stvarnog neprijatelja establishmenta. Znači, on je njima iz nekog razloga koji ja mislim da ne možemo baš najbolje da razumemo, on je njima sa vremenom zaista postao stvarni neprijatelj, verovatno nije bio od početka, ali se oteo kao neko koga oni da, zaista, prvo su pokušali da ga strpaju u zatvor, da mu ne dozvole da se kandiduje. Ovo što se desilo sad pre neki dan je, mislim, vidjet ćemo kako će se razmotavati situacija, ali ja bih samo rekao, ko je do sad imao nedoumice da je ovo samo igra i da će MAGA ideologija da bude sledeća igračka u kojoj se ljudi mobilišu da demontiraju imperiju, a to im se onda vrati kao konsolidacija imperije, to se neće ovaj put desiti, meni se čini. Ja bih se tu složio sa jednim delom ovoga što si rekao, sa drugim ne bih, a sad ću ti objasniti, odnosno možda bih drugačije formulisao. Ja ne mislim da je Trump protivnik vladajuće klase, ja mislim da je on predstavnik jedne frakcije vladajuće klase. I to vladajuće, onog dela koji nije trenutni establishment. Znači, on je, zato je on protivnik ovog establishmenta. On nije protivnik establishmenta. Mislim, dobro, potpuno je jasno, on je rasistički kreten, sve te stvari. Dakle, ne neko sad ne bi pomislio opšte, da mi sad tu nešto hvalimo Trumpa ili bilo šta tog tipa. Ja mislim da on predstavlja interese određenog segmenta vladajuće klase, onog segmenta koji je dovoljno glup da može da misli da će ostati, da će Ameriku napraviti ponovo velikom ili da će ostati veliki ukoliko budu se orijentisali ka izolacionizmu. To je potpuno nerazumevanje kako funkcioniše kapitalizam. Znači, Bžežinski, ono velika šahovska tabla sveta i tako dalje, njegove knjige, znači, ti ideolozi ovog sistema su vrlo jasno pokazali. Dakle, ti ako hoćeš da kontrolišeš svet, ti moraš da kontrolišeš evroazijsku ploču, moraš da imaš u Evropi vojsku, moraš da imaš u Jugu Azije vojsku, moraš da imaš strukture svoje koje onda mogu da reprodukuju cirkulisanje kapitala kroz sve to, pa da se sve to na tebi sliva u Ameriku. Ukoliko to nemaš, ukoliko si ti izolovan u Americi, ti ne možeš da budeš globalni glavni igrač, jer igra nije poštena, tržište nije slobodno, ne radi se stvar u tome da ti si najbolji, praviš najbolje šrafcigere, pa ćeš ti da uspeš na tržištu šrafcigera, dakle, to ne ide tako, ali postoji deo populacije koji u to veruje, deo vladajuće klase, deo populacije, to je druga stvar, ali deo vladajuće klase i u Americi u to veruje. Ogromni finansijeri Trumpovi su ljudi poput najvećeg proizvođača jastuka i organa u Americi. A, My Pillow. Jeste. Da. Znači, takve ekipe koje još uvek, koje nisu deo multinacionalnih odnosa, znači oni su nacionalna buržoazija i misle da svojim kvalitetom i izolovanjem oni vide u tim ratovima napolju samo trošenje novca. Zašto to vide? Pa zato što oni kao taj segment buržoazije ne dobijaju ništa od tih ratova. Drugi segmenti buržoazije dobijaju. Dobija Amazon, dobijaju Lockheed Martin i proizvođači ovoga. A ti konkreti koji stavljaju iza Trumpa, oni ne dobijaju. Ne dobijaju ovi što su za ugalj, ne dobijaju ekipe tog tipa i oni su ti koji guraju Trumpa. I ja mislim da je Trump
kako bi rekao, naravno smo protiv svakog od kandidata američkih izbora i tako dalje, ali ja mislim da je za levičarski pokret korisnije na globalnom nivou da se on instalira kao predsjednik. Da, to bez ikakve sumnje. O tome je bila rasprava, gledao sam dva različita leva liberala koji su posmatrali prethodne izbore, one kada je Trump pobedio prvi put. Pa onda si sa jedne strane imao Angelu Davis, koja je nekada bila revolucionarka, a danas je levi liberal, koja je u to vreme podržavala Hillary Clinton. Naravno. I Assangea, drugog levog liberala, koji u internim prepiskama je rekao da je bolje da pobedi Trump. Iz antiratnih razloga. Naravno, zašto? Potpuno jeste. Zato što Trump u to vreme nije bio toliko jaki antiratni kandidat kao sada. On sada nastupa kao antiratni kandidat, to je njegova politika. Ali u to vreme je bio sledeći stav. Čak i ako on krene u ratove, liberali, koji će inače biti pacifikovani time što su na vlasti liberali, će biti mnogo borbeniji protiv njega. I to smo mogli da vidimo i u Black Lives Matter i tako dalje. Sa druge strane, ja mislim... I u ostalom za vreme Iraka. I za vreme Iraka, naravno. Onaj masovni, uoči rata u Iraku su bile demonstracije širom sveta, koje su u tom trenutku bile u Guinnessovoj knjizi rekorda kao najbrojnije svih vremena. Danas... nešto malo po dvoje, troje ljudi. Razlog zbog čega to tako? Znači, kako smo od 2003. godine i milijardi ljudi na ulicama došli do šačice ljudi i u Beogradu, kao i bilo gde oko ratova koji se sada vode, razlog za to je što je Rainbow koalicija došla na vlast. I što su prihvatili da se sada za njihove ciljeve, da kažem, glasnogovornici i nekakve te think tankovske NGO strukture, znači ono što je sve. I onda... ne samo da su antiratnom pokretu oduzeli infrastrukturu na kojoj je počivao od 2003. do 2008. godine, investirali u Obamu i onda oduzeli prosto ljudima i ljudi morali da krenu da se organizuju od nule, nego su još plus to svoju doktrinu ponudili industriji za izgovor za nove ratove. Da, jasne, da. Jasne, tako da tu mislim da je jako bitno, jer mnogo ljudi i na levici, znaš, ti vidiš sada... Dobro, Bajdena sad kad vidiš da je raspali deda koji treba se... Ali vidiš Obamu. To je neki pristojni čovjek koji ti pristojno priča, ne koristi ružne reči, očigledno nije otvoreni rasista i tako dalje. I onda imaš sa druge strane Trumpa koji je otvoreni rasista, nije gay friendly kao ili trans friendly i tako dalje. I ljudi onda, čak i kad su levičari, razmišljaju samo na nivou da li je ovo bolje ili ono bolje u smislu neke vrednosti koje neko od njih plasira kao svoju nominalni stav. Iako, kao što smo rekli, ranije smo to pominjali u nekoj emisiji, pod Obamom je pokrenuto mnogo više ratova, pod Obamom je policija ubila mnogo veći broj crnaca, pod Obamom je mnogo veći broj migranata ilegalnih isporučen nego pod Trumpom. Znači, sve te stvari koje su nominalno ti kao bitne. Ja mislim da je jako bitno da mi kao neki antikapitalisti, revolucionari, levičari, gledamo iz naše perspektive šta je bolje. Ne iz perspektive nekog pojedinca koji će da ima ovakve ili onake probleme, jer će on te probleme imati pod bilo kim u kapitalizmu. Mi treba da vidimo koji od ovih što će doći na vlast nama otvaraju više prostora da ga skinemo. Tako je. A ne šta on će da uradi za sistem ili neće. Meni se čini, tu se slažem sa Assangeovom procenom od pre iz 2016. ali mislim da je i danas prihvatljiva. Znači, još više. Još više. Da, još prihvatljiva. Dakle, dolazak Trumpa će nam otvoriti mnogo više prostora za promenu sistema nego dolazak neke katastrofe, tipa Kamala Harris, koja je što je sada vrlo moguće... Mala Hillary Clinton zapravo. Mala Hillary Clinton, potpuno džepu Hillary Clinton. Ali gluplja. Gluplja mnogo od Hillary Clinton. Dakle, Biden je, to nismo pominjali, ali Biden je on the way out, što se kaže, pošto je bio toliko izlapeo da su na onoj debati koja je vođena i tako dalje, to smo već sad već zaboravili usred ovog atentata, odnosno, kako se zove... protesta koji se dešava, odnosno pokušaja, nije pokušaj, nego atentata koji se desio na Trumpa. Već smo zaboravili tu debatu koja je organizovana, koja je bila katastrofa. Tako da možemo lako očekivati da će Kamala Harris biti taj neki lik koji će zameniti. Takva politika, njena dolazak na vlast, bi nam mnogo još otežala delatnost u Americi, a da ne govorimo o tome što na globalnom nivou
bi čitavoj populaciji jedna izolacionistička politika Amerike, naravno, sem ljudi u Iranu, sem ljudi u Izraelu, Gazi, na koje bi Trump bi dao otvorene, vjerojatno bi dao Erdoganu da pobije Kurde, znači to su sad sve stvari koje su, ali kako bih rekao, u odnosu na globalno dešavanje, to su manji, manji događaji. Ono što si definitivno u pravu kad opisuješ koji je taj, koji je deo društva, koji interes Trump zastupa, kao ovaj My Pillow i ovaj njemu slični, to si 100% u pravu. To su ljudi koji njega vide kao svog, odnosno koji veruju njegovu politiku kao u politiku koja će njima doneti dobra, zajedno sa svim onim ljudima koji su prosto anti-establishment besni i vide Trumpa da. Kao nekoga, aha, ako ga ovi ovoliko mrze i napadaju, ima da ga podržimo. Onda ima da ga podržim. I to je zapravo razlog zašto sam ja uvek najviše bio skeptičan, zato što to zvuči kao dosta očigledna igra. Aha, Doni, ajde da mi sa tebe malo uhapsimo pa da ove glase... Zaista deluje kao nešto što bi u tri koraka moglo da se dogovori kao nekakva strategija, kakva je bila i kad je Obama dolazio na vlast i predstavljan kao demon disident i ne znam šta. Sad, to je sigurno tačno. Da su to otprilike neki interesi ispred kojih od nastupa. Samo Obama je takođe nastupao ispred određenih interesa i prodao ih onog trenutka kad je ušao u Belu kuću. Nemam ono, mislim da to što Trump zastupa neke ljude i govori u njihovo ime da bi dobio njihove glasove, ne govori mnogo o tome koliko je ozbiljan da ih zastupa, mada, znači ta tenzija između, da kažemo, manjih kapitalista i ovih velikih struktura svakako postoji i da ovi veruju da će Trump sa svojim izolacionizmom njima doneti nešto dobro, to je sigurno tačno. Da li on to zaista planira da uradi? Nisam siguran da je to ono zbog čega je vladajuća klasa toliko pohisterisala zbog činjenice da on dođe na vlast. Moguće da nisam dobro objasnio, ono što sam ja mislio da su to verovatno neki razlozi koje ne možemo do kraja da razumemo. Da se oni ne nalaze u ideološko-političkom konceptu koji on zastupa i ljudima koji ga slede, nego da se oni nalaze na nekom mestu gde je sukob među njima otišao toliko do đavola sa onim što su oni pokušavali da ga zatvore, šta su mu sve radili za sve ove godine, da je to postalo sada toliko toksično, da sigurno ozbiljan deo ljudi u establishmentu se plaši da će ostati ili bez posla ili da neće više biti na slobodi kad ovaj dođe na vlast i kad im sad po drugi put posle svega što su mu radili krene da im radi ono što... Da, oni su mislim da je ta panika o kojoj oni govore, yes. Ali mislim da ta panika nije... Ona je donekle poza, kao kaže, ja, hapsi će nas praviti koncentracijalne logore, nešto tamo, Rachel Maddow, ASI, lupetaju, prave od sebe žrtve, ništa toga i ne znaju da radi u životu. Ali da neki strah u tim strukturama ovog puta od stvarnog gubitka moći, ne ono kao od gulaga ili ne znam šta, ali da će zaista, na primjer, ceo spoljnopolitički establishment da će ti ljudi da negde, da nestanu i da su njihove karijere gotove i da je njihova bilo kakva bliskost sa moći gotova, znači da će on prosto zato što je vrag odneo šalu i zato što je sukob otišao predaleko sad stvarno krenuti da im se sveti, kažem, ne mislim da će to biti na taj neki način kako ga zamišljaju, kao nekog novog Hitlera ili ne znam šta, će ih tera u gulage, ali ne, samo će izgubiti posao i moć. Da, mislim da imaju što je mnogo... To je njima je to isto kao da ih potera u logor, naravno. I da će to zaista da napravi neke poremećaje u vladajućoj klasi od kojih se oni verovatno ozbiljno plaše. Da ne pričamo o tome šta sve ovog puta Trump kao predsednik može o njima da objavi. Da. Znači, to je verovatno za mnoge dovoljno za to, sad, kažem, to je onaj deo koji se ono događa iza dvorskih vrata, gde čini mi se da ne možemo dovoljno da pohvatamo gde je zapravo ta tolika panika oko njega, i zato kažem, mislim da se ne nalazi toliko u ovome što je vidljivo šta MAGA pokret jeste. Jer, samo još jedna stvar, čisto za razmišljanje, spekulišemo sad o izborima u imperiji, tako da apsolutno ima smisla razgovarati o tome i probati da razumemo šta nas sve tačno čeka. Rat u Gazi je rat, odnosno genocid u Gazi,
to je situacija koju Imperija nije htela. Ukrajina je nešto drugo, to je rat koji su oni hteli. To je njihov poduhvat. Uspeli su da uvuku Ukrajinu i Rusiju u rat za svoje potrebe, sa ciljem da se Rusija iscedi. I taj projekat je pukao. Taj projekat se jednostavno nikad neće završiti. Sad kad se vratimo unazad na maksimalističke ciljeve smenjene Viktorije Nuland i Blinkena i ono, celog spoljnopolitičkog establishmenta, da se Ukrajina vrati u Krim, to se prosto nikad neće desiti. Naravno. Za sve njih bi najbolje bilo da Trump pobedi. Znači, da se pre novembra u Ukrajini ne desi ništa katastrofalno po njih, gde bi taj njihov fijasko sa tim njihovim projektom bio potpuno očigledan i onima kojima nije, i da više ne mogu nikoga da lažu. Naprimjer, ne znam, da Ukrajina u potpunosti izgubi rat na bojnom polju, što ono kao ne znam koliko može uopšte da se desi do novembra. Ali da prosto mogu samo da prežive, da nekako drže taj rat u nekoj perspektivi pobede, koliko toliko do Trumpove, pobede, i onda samo da kažu, taman smo bili na doma Krima i evo, vidiš, uđe ovaj Putinova marioneta, uđe u Belu kuću i pokvari nam se. Njima je to izlaz. Ali, bukvalno bi morali da razmišljaju o tome kao nekom izlazu iz jedne situacije u kojoj su se sami uvukli, iz koje realno izlaza nema. Izlaza za njih nema ako će da se vrate na ono, kao ako će bilo ko da ih vraća na neke prvobitne cilje. I samo još, i mislim da to je negde nesposobno, očigledna nesposobnost, da se MAGA upotrebi kao nova konsolidacija imperije, neka nova priča sa kojim sebi produžavamo život kao što smo ga svojevremeno produžili sa Rainbow Coalition. Nešto tu očigledno neštima, što mislim da govori o nekoj dosta dubokoj krizi. Meni zaista izgleda da ono kao prisustvujemo malo ono Padorinskog carstva. Ne, ne, to sigurno. Da postoji ono kao neke užasni unutrašnji rascepi koji prosto više nema tu snage da se to krpi na način na koji se nekada krpilo. Nema, izgubio je potpuno vitalnost. To je potpuno, mislim da tome negde svedočimo sad. To je potpuno tačno, ali ja bih tu, ne bih ja sad, aha, tu se ne bih složio s tomom, ajde da kažemo na par nivoa, nećemo sad da dužemo ovde da udavimo dobro ljude, ali par stvari koje mislim gde se ne bih složio. Prva stvar, ti si rekao, Obama su podržavali ovo, pa ih je on prodao, to je potpuno tačno, ali hoću reći da Obama nikada nije bio zapravo oni koji su ga podržavali. Obama je uvek bio predstavnik krupnog kapitala i interesa krupnog kapitala. On je uspeo da navuče deo ljudi ono, i politike identiteta ovih onih da stanu iza njega. Jeste, da. I onda ih je on provodao te koji su stali iza njega. Isto će se desiti sa Trumpom i sa, ono, videli smo u krajnjem slučaju kako je prošao onaj rogati što ga je branio 6. januara i cela ta ekipa. Ali ovde govorimo o jednom drugom nivou, znači nije stvar toga neko ko glasa ili ga podržava. Nego govorimo o strukturalnom nivou i ja mislim da je to odgovor na to tvoje pitanje. Ja mislim da to je struktura kapitalistička, taj segment vladajuće klase nacionalne buržoazije koje nema interese na globalnom nivou. Okay. I da je to njima dovoljan razlog da budu u tom sukobu. A sad što se tiče same Ukrajine, i to je stvar o kojoj možemo naknadno duže da pričam, ali kažem da ne ulazim sad u suviše detalja. Mislim da je opet tu više puta pominjan Assange rekao, njima nije cilj da pobede u ratu. Njima je cilj večiti rat. Jer je industriji oružja to profitabilno. To je potpuno ja. Njima nije cilj da oni pobede, jer oni kad bi pobedili u ratu, onda dolazi druga industrija, onda dolazi industrija koja će građevina, ovi oni da, ono što je Bidenov sin dogovarao. Istno. Pa, znaš, njima odgovara večiti rat. U tom smislu ja mislim da njima ne odgovara da dođe Trump. Ja mislim da bi oni hteli da ovaj rat traje još 10 godina dok se Evropa ne pripremi za rat, pa da onda može da se krene ozbiljni rat. Ali, okej, okay, to su sve okay, naše spekulacije, razumem, pričat ćemo o tome. Naravno. Pre nego što bi završio emisiju time što bih malo pričao o tome šta nam je plan za sledeću sezonu, jer mi sada zatvaramo sezonu, pre toga bih samo ukazao na jedan zanimljiv geopolitički razvoj u Africi, a to je da je stvoren je Savez država Sahela.
Još jedna dobra vest. Dakle, to je onako vrlo zanimljiva stvar. Oni su naravno, kada je krenulo ono sa Francuskom, već prošle godine već napravili neku vrstu neformalnog dogovora da će se braniti jedni drugi u slučaju da ih neko napadne, ali je sada to pretvoreno u formalnu konfederaciju Malija, Nigera, Burkine Faso. I to je, ja mislim, onako vrlo zanimljiv razvoj događaja. I onda je zanimljivo kako medijski se to prati u liberalnim medijima, od cele te vesti da je se tamo formirana konfederacija i tako dalje. Mnogo je bitnija vest bila da je u Burkini Faso kriminalizowana homoseksualnost. Doneti je neka uredba kojom se kriminalizuje homoseksualnost. I mislim da se razumemo, ja verujem da i ti i ja obojica smo protiv kriminalizacije homoseksualnosti i bilo čega, to je potpuno debilno. To je debilno naravno, po sebi, dakle, ali hoću reći kako funkcioniš u mediji. Da. Znači, mediji, mainstream mediji, znači danima već mi koji pratimo sve, pa pratimo i ono što se dešava u Sahelu, nas obaveštavaju o tom strašnom potezu vezano za kriminalizaciju homoseksualnosti, a informacija o stvaranju konfederacije država, što je, kako bih rekao, jedan ono tektonski poremećaj za taj region, a je nešto što je onako skrajnuto sa strane i o tome se gotovo uopšte ni ne priča. Kogod misli da procesi oslobađanja, naročito u nekadašnjim kolonijama, su strašno teške, ali kogod misli da bilo kakva emancipacija može da dođe sa kolonijalnom upravom i sa bombama, samo nek se seti šta se desilo u Afganistanu i to je to, mislim. Tačno, slažem se. Sad, pre nego što završimo, dakle, i pozdravimo ljude, jer do sredine septembra nećemo imati emisije, možemo da najavimo ono što smo pričali nas dvojica u vezi sa dinamikom naše emisije, izlaženja naše emisije i malo drugačije strukturom kojom hoćemo da uvedemo. Složili smo se da, i to smo pričali u nekoj od prethodnih emisija, vreme se zgušnjava, događaji se nižu kao na traci i jako često nemamo priliku uopšte da pričamo o bilo čemu drugom nego da pravimo neke vrste pregleda onoga što se desilo i zato smo se dogovorili da probamo da od septembra, od sredine septembra, našu emisiju objavljujemo na dve nedelje. Da bi nam to omogućilo da polovinu emisije posvetimo pregledu događaja, a drugu polovinu nekoj temi gde ćemo onda na duže moći da diskutujemo kao ovde što smo radili. Nadamo se da ćemo to uspeti, to će zahtevati dosta napora, pre svega od naših prijatelja iz redakcije naše naše emisije, dakle, koji ćemo... dobro je da nismo firma, kakav grozan lapsus. Dakle, iz naše emisije, iz naše produkcije sam teo da kažem. Dakle, koji će morati da više rade, češće da rade na toj montaži i na snimanju i to će, verujem, biti, jer nazvojica sedimo pa seremo, to je najmanji deo posla. To je najlakši deo posla, dakle, ali nadamo se da će oni moći pre svega i mi ostali da to uradimo i da uspevamo da na dve nedelje izbacujemo emisiju i onda smo rekli takođe da ćemo je malo strukturirati drugačije, da ćemo imati tih nekoliko segmenta koje ćemo želeti da održavamo kao redovne segmente. Pa se nadamo da će gledaocima to biti zanimljivo i da će nastaviti da nas gledaju i na neki način podržavaju. Dakle, na pauzu, a u novom ruhu, negde otprilike od 15. septembra, koji nam je obojici važan datum, tebi zato što je to dan oslobođenja Valjeva. Odakle je moja majka. Tako je, u Drugom svetskom ratu, a meni zato što mi je rođendan. Tako da negde oko 15. septembra se vraćamo u novom ruhu, da. Super. Vidimo se. Vidimo se, ćao. Ćao.